Pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, imamo poveću vrećicu stvari koje bacam, koje sam potrošila i tako, eto. Vidjet ćemo što se nalazi unutra. Prvo što ću vam pokazati su ove kao lampice. Dva komada, mislim, evidentno ih nisam potrošila, nego samo bacam pakiranje. Onda imamo ovu jednu plastičnu kanticu koja je puna ovih impres noktiju, koje sam odlučila baciti, ali još uvijek nisam sigurna, tako da još uvijek razmišljam. I imamo ove kao klipse. To ću isto baciti. Onda imamo još jedne lampice koje su ispod moga televizora. Zatim imamo maskaru. Imamo ovu Essence-ovu Lash Princess. Pa ne znam, mislim... Ni ne sjećam se iskreno kakva je bila, ali mi dosta dugo već stoji, pa je zato bacam. Onda sljedeće imamo pakiranje od Kista. Ovaj kist je za rumenilo i nisam ga još probala, pa ne znam kakav je. Ovdje imamo nekakve random kuverte. Onda imam kutiju od ovoga Garnier Vitamin C Glow Booster. Znam samo da ima jako lijepi miris. Ne znam da li nešto radi, ali jako lijepo miriše. Onda ovaj jedan proizvod od Balea. Ovo je Glow, znači Shimmer, Shimmer Lotion. Ja mislim da je ovo još uvijek u roku, ali jednostavno ne znam. Ne, nije mi nekako na koži, ne osjećam se dobro, pa eto. Onda... Ovo isto je relativno puno. Ovo je losion za tijelo sa, pretpostavljam, soli iz mrtvog mora. Eto, ne znam kakav je. Nema nikakav miris. I... okej. Okay. A nema nikakav miris, kao što i piše da nema nikakav miris, ali ja nisam uopće čitala. Ne znam, nekako nešto mi se ne sviđa na ovome i jednostavno bacam. Onda imamo jednu kutiju od slušalica koju sam uzela preko Amazona i ne treba mi jednostavno kutija i zato je bacam. Onda imamo jedno pakiranje od... vitamina K2 D3. Pa meni je ovo dobro, samo što se mora piti u kombinaciji sa magnezijem i ja sam zadovoljna sa ovim. Imam drugu bočicu u upotrebi i to se pije na svakih 5 dana. Onda imamo jednu ovu Sky High maskaru. Od Maybellina. Još uvijek je, znači, ima. Ali, moj problem sa ovom maskarom je što... Mislim da čak nije sa ovom, nego sa onom vodootpornom verzijom. Je taj što jako se teško skida i uništi mi trepavice. Tako da sad zazirem i od ove normalne verzije. Onda sljedeće imamo od Essence-a još jednu ovu Princess Lash maskaru. Pa ne znam, mislim, ok, ne mogu sad reći da je loša ni nešto, nego jednostavno
kada ja nju, pošto je meni maskara, gledam, da nema nekakve dlačice, a pošto meni maskara dugo stoji, jeli, kad je stavim ujutro, počne mi se razlijevati okolo, i znači oko očiju, i ako stavim samo na gornje trepavice, krene mi se razlijevati i ne mogu, jeli, to ja sada baš briskati svaki puta. Onda bacam ovo jedno labelo, imam još negdje ovako duplo, evo kao što vidite nije do kraja potrošeno. Isto već jako dugo stoji i vrijeme je da se oprostimo jedno od drugog. Onda bacam ovu kutiju od tripoda, ovo je kao selfie stick, ono ok, našla sam ga na Amazon, mislim da je bio na sniženju. Onda sljedeće što imamo je još dvije maskare. Ova je od Essence Maximum Definition. Iskreno, nemam pojma kako mi je bila. Nekako nakon svog tog liječenja i svega, nekako su mi se trepavice promijenile. I kao da su jako osjetljive na bilo šta. Evo, i ove još uvijek ima. Ova je od Catrice Lift Up. Imam sad trenutno jednu od Lancoma Hypnotic, ja mislim da se zove, i dobra je, ne razljeva se, jako se lagano skida, znači nije uopće potrebno trljati po oku niti ništa, stvarno jako jednostavno se otopi i to je to. I kao što rekao, ne razljeva se, dok kod ovih ili se razljeva, ili kad je skidate trebate ono iščupati oko van. Onda sljedeće što imam je, tu ima nekakva sjenila, sada ja to ne vadim. Tu je nekakva sjenila koja ja u principu nisam nikad ni koristila, nego sam tako dobila. I nisam nikad koristila i jednostavno odlučila sam da ću baciti. Onda imamo ovaj, ovo je maska od ugljena. Možda je dobra, ja mislim čak da sam je jednom probala. Problem je taj što ovo je, mislim, kupljeno u Actionu. Nisam sigurna. I možda je ovo dobro. Ne kažem da nije, ali dosta dugo već stoji kod mene. I ovdje bi piše da nakon, znači da kada otvorite 6 mjeseci joj je rok. Tako da definitivno stoji duže od toga. I nekako te stvari koje idu na lice, koje općenito idu na kožu, nekako osjećam se sigurnije ako to kupim u, na primjer, DM-u ili negdje. Iako kažem, možda i te u Actionu stvari su dobre, samo što ne znam. Nekako mi nije to baš sigurno. Onda sljedeće što imamo je ovaj Vanish Oxy Action. Meni to iskreno ništa nije radilo. Ja s tim fleke nisam mogla izvaditi. Znači, nisu nestajale. I jednostavno na kraju sam potrošila, jel, da se potroši. Jer nema smisla da mi stoji bez veze samo tako. Onda imamo ovaj jedan od Dr. Beckmana, isto kao nekakav, ovo je sprej sa sapunom, od sapuna za fleke. Isto nisam ništa primijetila, ne mogu reći da mi je nešto skidalo, nije mi ništa skidalo, ali nemam pojma, ili sam možda ja jednostavno toliko nespretna da zaprljam stvari sa nečim što baš s ničim ne ide, nemam pojma, ali eto. Imamo još jednu maskaru, ovo je Great Lash od Maybellina, ja mislim. Zove ovako. I ono, klasična, nemam pojma. Nemam baš neko pretjerano mišljenje. Onda imamo, ne znam koje pakiranje, ovog Froshovog grapefruit deterđenta ili ti
ovo kaže da je odstranjivač masnoće, iako ja ovo koristim za sve i meni je ovo fantastično. Znači, ovo uvijek iznova kupujem i ono, uvijek imam u zalihama. Onda imamo ovu jednu veliku bočicu od MSM tableta. To je metil sulfonil metan. Probajte si progulat ako vas zanima. Meni su dobre. Mislim, sad ih ne pijem svaki dan, nisam baš redovita, ali meni su se pokazale kao dobre. Puno bolje sam se osjećala i eto, imam i sad trenutno jedno pakiranje otvoreno, ali kao što sam rekla, nisam baš sad toliko redovita. Onda imamo jedan ovaj Plantur booster. Ovo je kao za kosu. Isto mi stoji već jako dugo i ne znam, nekako ne želim stavljati svakakve stvari na kosu. Lijepo miriše. Ali eto, ostalo je još možda, ne znam, ovoliko. Tako da opraštamo se i od toga. Onda imam ovaj Argan Oil 5-1 spray koji se ne treba ispirati. Ovo je puno. Znači, ovo je ovako do tu. Ne znam. Dugo mi već stoji, kao što sam rekla, i nisam baš to nešto dovoljno dugo koristila da bi primijetila ikakvu razliku ili nešto da radi, tako da se opraštam od toga. Onda imam jednu kutiju od Zarinog parfema. Ovo je Violet Blossom. Jako lijepi parfem. Baš su pogodili, cijena je bila 11 eura. Jedino što je problem kod ovog parfema što se ne zadržava dugo na, na koži. Tako da, eto. Ali ovako, čisto ono, ok. Onda imamo bebe znači sredstvo za pranje ili lica. Ja ovo već dosta dugo koristim i meni je ovo dobro. Sad imam nekako drugačije, ja mislim, od bale i isto je ok, tako da, eto, ono, ništa specijalno, ali odrađuje posao. Onda imamo ovu kremu od Sundance-a. Ovo je 50 zaštitni faktor. Meni je ovo bilo loše, znači ovo je skoro puno i ovo je od prošle godine. Loše u smislu, kada ja to namažem na sebe, ja se presijavam, ja izgledam kao da, ne znam, sam trčala maraton i nekako, ne znam, stvarno ne, nikako ne. Onda imam jedno ulje ulje badema, masline i pšeničnih klica. Ovo je ulje protiv strija, pa dosta sam ja toga i potrošila, ovoliko je ostalo. Dobro je bilo, ja to nisam koristila nužno za strije, ja sam to koristila zato što me pekla koža na nogama i jednostavno to mi je pomagalo, jeli, da mi koža bude nahranjena i da me ne peče. I ovdje ne piše, ali ovo je već odavno prošlo rok trajanja, tako da jednostavno moram to baciti jer više nije za upotrebu. Ali je dobro. E, i onda imamo ovaj isto odstranjivač make-upa. Znači, ovo je kao ajmo reći da je tonik, odstranjivač šminke, evo, odstranjivač šminke, jako dobar, jako nježan, stvarno odstranjuje svu šminku. Dobro, sad ne znam da li je za vodootpornu, ali ovo normalno skida.
Cijena mu je negdje oko 10 eura i dobar je stvarno. Kad potrošimo ove druge koje imamo zalihama, onda ću opet kupiti ovo. Onda imam nekakve ove nokte, ali to je već onako na 4-5 godina stoji, tako da da sam ja finalno odlučila da bacam. Onda imamo ovu balenu vodu, zeleni čaj i jasmin. Jedini razlog zašto ja ovo bacam je taj što, ne vidite li to sada, ovaj mehanizam ne valja. I jedino zbog toga, znači inače bi iskoristila, ali taj mehanizam se je pokvario. Onda imamo svijeću Warm Vanilla, ovo je bilo iz Stedija i ovo već jako dugo isto stoji, tako da eto, ništa specijalno. Onda imamo ovaj antiperspirant Nivea Urban Fresh. Ja sam to relativno dosta i potrošila. Ne kupujem više ove ovako. Našla sam negdje, naručila sam si 100% prirodnije u vidu kreme je. I stvarno nema nikakvih dodataka unutra i jako lijepo miriše i pruža mi zaštitu. Znači, kako bi rekla, nisam primijetila da smrdim ili tako nešto, tako da eto, ovo mislim bilo je okej, ali jednostavno ne želim ovo kupovati više ovakve stvari, jer mislim da ove sve sastojke što oni stavljaju unutra je sasvim nepotrebno, stvarno nema smisla. I eto, tako radije ću kupiti nešto što je prirodno. Ovo bacam zato što kad pročitam ove sastojke, znači ima ono strahota živa, iako, znači evo ovoliko ga još ima, on jako lijepo miriše. Znači, to je miris vanilije koji meni onako odgovara i stvarno je divan i pogotovo po zimi kada se vi jeli, istuširate i namažete, stvarno prekrasno miriši, ali eto, nećemo više to koristiti. Onda imamo ovaj jedan šampon od Nugela i Soleil. Iskreno nisam primijetila da on sad išta nešto radi, on je kupio na onome setu sa onim sprejem. Dobar je šampon, kao šampon je dobar, ne mogu reći ništa loše o njemu. Doduše, ja nisam sad ni pazila da li on nešto radi ili ne radi, tako da, eto, ako želite, probajte. Onda bacam ovaj od Bio Baze Body Lotion, zato što je to toliko loše, toliko, ne znam, stvarno, žali Bože. Onda sljedeće što imamo je Dove sa mačom i zelenim čajem. Evo mene nazad, moram malo požuriti. Znači, ovaj Dove dezodorans, loš, jako loš, znači usmrtite se od njega, jednom riječju. Onda imamo ovaj L'Oreal Elnette spray za kosu, odnosno lak. Bio je ok, normalno ko svaki lak i prazan je. Onda imamo ovaj Batiste suhi šampon. Ja nikada nisam naučila, mislim, on je prazan, ali ja nikada nisam nekako našla smisao i svrhu suhog šampona. Znači, ako, opet ja sam naći, znači, ako mi je kosa prljava, onda moram oprati, znači, neće spasti nikakav suhi šampon. Onda imamo ovaj Nivea Fresh Natural nula aluminija dezodorans, od kojeg je nečega prlja.
kao što sam rekla, je za prethodni ok, ali više neću kupovat. Onda imamo ovaj od Ballet Desodorants Caribbean Love. Ima ga još unutra. I lijepo miriše. Samo ja ovo nisam koristila za, kao dezodorans, nego sam ja samo špricala po auto, tako da je to. Onda imamo ovaj Sundance 30 kremu protiv sunca sa zaštitnim faktorom 30. Jako loše, znači dobijete nekakav taj rozi film po sebi. Od prošle godine je i neću to više kupovati. Znači, ako to namažem, ja bolesno izgledam. Onda možete misliti, prošle godine ja bez kose, namažem ovo, stavim šešir, ne izgledam još bolesnije nego što jesam. Onda imamo ovaj Plantur 21, ovo je Nutri-Kofein eliksir, skoro je puno, ali neću, ne želim to više koristiti, predugo stoji i ide, čao. I imamo ovaj jedan Afroditin gel za tuširanje, jako lijep, ovo je Golden Bliss sa jojoba uljem, jako je lijep, jako lijepi miris, jako mi je žao što se ne može kupiti u Njemačkoj, jako mi se sviđa i jednostavno... ono, opet kad budem išla za Hrvatsku ću si opet kupiti. Ja volim onaj njihov od grožđa. Da, ne znam da li ga još uvijek proizvode, ali je jako dobar. Sa medisom grožđa. I... imamo Kiko 3D Color and Glow Blush koji sam isto dobila. Ovo je ima iz pužvica. Evo, nisam to ni primijetila, koji ću isto vjerojatno baciti jer nisam ga nikad koristila i kao što sam rekla dobila sam ga na poklon. Ali dugo stoji. I eto ga, to je to. Nadam se da ste uživali u još jednom videu u Emptiesima. Kažite mi koja su vaša razmišljanja, da li ste probali neki od ovih proizvoda. I to je to. Hvala vam na gledanju i vidimo se u drugom videu.